Dok ovako čekamo, prepustimo se svojim mislima. Samo tome. Uzmite nešto i čitajte. Nemam vam ja vremena za to. Koliko sam vremena u životu izgubio čekajući. Znam ja takve. Dok ste čekali u redu za šećer, kavu, deterđent i vozili se par neprs, sve vam je bilo ravno. Razmišljam, gdje smo se mi to već sreli? Nismo se još sreli. Vi sasvim sigurno niste moja generacija. Pa kako je ta vaša degeneracija? Svađam se sa sinom. To je druga generacija. Svađam se sa ženom koja mi već godinama sjedi u uhu i štrika. Dobar sam s unucima. To je treća generacija. Snaha kad se vraća kući s posla nije u stanju kupiti ni deterdžent. Niko nas više ne može okupiti ni oko stola. Krpamo. A ja sam na čekanju. Mnogi su na čekanju. Otkud vam pravo da budete tako depresivni? Pa neka prava valjda još ima. A, da, svi danas govore samo o pravima. Pa valjda imam pravo da u miru crknem. Neotuđivo pravo imate na smrt. Gospodine Samsa. Kako znate kako se ja zovem? Skidate li se na Indubišu? Kakav bezobrazlu! Fiksirate moje noge! Što vi hoćete pošemiti me u tramvaju? Stari jajc! U tramvaju se uhode misli.